Ambasador Coffee vam se zahvaljuje na vašoj podršci. A po čemu se razlikujemo od drugih? Mi imamo 42 godine iskustva. Naša mešavina Minas Santos je proglašena za najbolju. Ekstra fino mlevena u poređenju sa konkurencijom. Bez konzervansa, bez gorčine ili kiselosti. Koristimo samo premium proizvode. Ako niste probali našu kafu, posetite jedno od prodajnih mesta ili naručite svoju kafu odmah.